Znači BMW Skinner 1.4, kratka recenzija, šta vam je potrebno, znači ja sam ga kupio na AliExpressu, ovde je nekih 4000 dinara, na AliExpressu je oko 800 dinara, tu se mnogo više isplati, pa evo neke razlike između njega i Impe, da sami odlučite, pošto, kažem, velika je razlika u ceni sa interneta i ovde kod nas. Sve što vam je potrebno, vrlo lako se instalira sam program. Znači uz njega dobijate sam program, samu instalaciju koju sam ja izvadio sa diska, znači ona je samo, bukvalno samo instalirate program i to je to, i malo je komplikovanije da instalirate sam driver koji morate da skinete sa interneta, već postoji klip o kako se instalira i gde možete da skinete, ja ću postaviti svejedno u opisu videa. Procedura je znači isto, gurnete sam skener u OBD2 priključak. USB. To je to. I samo jednostavno uđete u program. On je sve pronašao sam, znači close. Idete ovde na scan. I on sada skenira za greške i sve module. Ja ću sada da zaustavim jer znam da nemam ostale module. Stop. I evo, na primjer, uđemo u... Dva puta kliknete na koji modul hoćete ili... Evo. Sada će onda uđe u njega. Idete na errors. I znači on je sve izbacio. Crveno je sada što to je stalna greška, znači kod mene je grejač i za EEPROM mapa nije kako treba i onda sve dole ostale što se povremeno pale. I pokazuje šta je nekada se pojavilo, znači shadow koje se nekad, to mi se sviđa iskreno kod ovog programa jer to mi nekad i treba. Ako se slučajno izgubi neka greška da znam da se pojavljivala već. Nažalost, ova dijagnostika ima problem sa parametrima. Ne čita parametre za motor. Koliko sam čitao po internetu, to je do samog programa i neko je kao prespajao neke pinove. Ja iskreno to meni ne treba, jer ovako kao za kodiranje ekstra program i vrlo je lak program, tako da sam ga zato stavio. Nažalost, ne možemo ništa ovde da radim. Postoje neke reprogramiranja, ali to se ja ne, meni to ne treba. Znači imate clear errors, to je da obrišete greške i to je to. Vrlo je jednostavan program. Dajemo u immobilizer. I evo te kod njega vidite da ima live data, znači može da se čitaju pojedini parametri. Evo ovako izgledaju sve to. Znači to je jedini program što ovaj program ima, to je sa parametrima za motor, kod nekih radi, kod nekih ne, možda će kod vas da radi, kod mene neće, ali već imam impu, tako da ona mi završava posao i sve ostale druge dijagnostike. I u prošlom videu sam vam pokazao kako da iskodirate senzor okupacije sedišta, tada ćemo... Znači evo, to sam vam pričao malo pre da pokazuje sve greške koje su bile nekad ovde. Znači evo, pokazuje senzor okupacije za suvozača pojas, znači da je bila isto greška i to je sve iskodirano bilo. Sad ću da vam pokažem kako da... Evo znači coding data, read coding data. Ok. I znači evo vidite koliko je jednostavno da se kodira za razliku od INPE, vidite šta je iskodirano, šta nije, znači vrlo je lako da se ovdje iskodira kao što je bilo u prošlom videu, samo što je ovdje vrlo jednostavnije, znači kliknete obično na ovaj kvadratić i vidite na write.
U principu to je to za ovu dijagnostiku. Ono što ću sada probati jeste, mada jedna stvar da kažem za ove stare BMW, da pokazuju neke greške koje ja nisam mogao da, mislim, nisam ni pokušavao preko IMPE, ali ovde sam video da, na primjer, ajde, znao sam za senzor ulja, ali ovde nisam znao da nije imao komunikaciju nekad. Na primer, namerno nisam teo da obrišem ove greške da bi pokazao. Čak i za ovu grešku nisam znao da mi senzor nije dobar, out senzor, povremeno znači. U principu za ove pare, ako naručujete preko AliExpressa, ne da se isplati, nego tri puta se isplati. Stvarno je ekstra dijagnostika za male pare. Jedino, kažem, ta mana je nekad kod nekih čita parametre za motor, kod nekih ne. Video sam negde da može i kilometraž da se menja, ali to nikada neću da radim, niti me to interesuje. Na primjer, samo da imamo za svetla. Na primjer, ovde preko Delfija nisam mogao to da vidim. Da probamo da iskodiramo, mada ja mislim da imam neki problem sa modulima, jer ovo je star BMW, mislim 2001. pa ima stari modul za svetala i neka kodirana neće da rade. Ali samo... Znači, evo, to su mogućnosti koje on može. Imate dole za ksenon, ako stavljate ksenon da ne izbacuje grešku. I ono što mene interesuje, ajde sada da probamo zbog videa, možda i ostavimo ako mi se sviđa, daylight running, američki stil. I onda idemo na write. Coding data write, ok. I sada ćemo da probamo to. Nažalost, ovo nije bio USA style jer imam nekih problema verovatno sa modulom ili komunikacijom između modula i samog kompjutera. To ono je iskodirano, ali ne reaguje ništa. Nažalost, imam sa, kažem, sa tim modulom problem, ništa ne, što iskodiram ne radi, ali ovo ostalo što sam probao da iskodiram sve radi apsolutno, tako da ovo je super dijagnostika, još jednom ću da kažem i to je to. Između INPE i ove dijagnostike, znači BMW skenera, ja bih se odlučio da imam obe, jer ovo je stvarno za kodiranje ekstra, znači vrlo je lako, ne treba vam drugi program i tačno vam pokaže šta sve možete da radite, znači šta će sigurno da radi, ali naravno INPE je više modela možete da kodirate, znači ovde je samo oko 5 ili 6 modela automobila i to je to. Za te pare je stvarno ekstra ko ima E38, E39, E46, E53, E83, E85. Ko ima te modele, znači ovo je ekstra po meni. Eto, samo jedina ta mana je, što kažem, ti parametri. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!